nove radne pobjede. Danas smo na Visu i krećemo. Široko i onda ga možeš ovdje skratiti ili ići okolo. Kvarnice se griju i krećemo uskoro, jedan tim gore, jedan tim dole, pa će se pridružiti opet, pošto ovdje ima puno više staze. Ništa bez turpije. A to je od? Pile i Vile. Dobro napredujemo, Lešnik je ispred na trimeru, ja sam na ovom. Evo vidite šta ostaje iza nas, kolike hrpe. Onda imamo Tomakića, komentar. Pozdrav. Jednog iz Križovaca. Križevci. Malo su ti okice teške. Nije, nije. Se umorio. Ma da, od vožnje ove, ba, puno smo vozili. Evo iza njih, lijepo čisto, još nam ide Jozić iza pas. Evo, sad je sve lijepo široko. Veselo. Veselo, evo, došao sam po gorivo. Evo ja mogu bi malo vode popit, daj. Evo ga. Evo ga, lagano privodimo posu kraju, sad su završeno čišćenje micarnih grana sa puta koje su odrezane. Monci i džel! Evo, malo je, kraja. Ovo je tu jedna predzadnja serpentina i tamo je zadnja, ono 20 metara dalje. Da, i bike ekspertu vadi taj nektar. Mm. A šta nam ti imaš, to je neka sveta vodica isto, ne? Da, ovo je lozovača. Marken Beacen. Und krajin, krajen, nebo, kraj... Kak ne možeš, šajde? Krajiren. Nemo, kak kr, e, i, e, r, e, no. Krajiren. Kreiren. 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 Kreiren, ja, sehr schön.